si tako tvojih godina klanja po sunnetu mesčidu i imam kaže šta to kako to ti klanjaš, to ti ne klanjaš ko mi, moraš ovako. I sino dođe i on dodne knjigu, još ima u ruci mašala knjigu Sifatu Salah, abdest i namaz poslanika u Kanadi, ova knjiga što je štampa. Kaj ovako je poslanik sa selam klanja. Kaj vi imate i knjige? Kaj ona ima? Dođe kući ispriča ocu. Sutra dođe otac, sa njim klanja i akšam i uzme da uči Koran otac i sin. Sad ova izlazi i misle, izađite na vani, izađite vani. Kaj nisam došao tebi, došao sam Allahovu kuću. Šta imaš ti sam? Da bi kasnije mu rekao, nemoj da mi sina djelaš. Ja da sam htio da ti njega učiš, on uči od tebe. Ali ako mu još jedno kažeš, imat ćeš sa mnom problem. Nemaš da ti pravo učiti kad si novota, ali on uči po sunnetu. Sad dolazi taj period, sukob između imama koji imaju novotarije i sledbenika knjige. A tu uvijek treba ustrajati i biti uporan u oživljavanju džemata koji je na istinu. I Allah će potpomoći ovo dijete. Sad je došlo posle toga čitavog razgovora da prisili imam, kaže u petak, da moraju javno se izjasniti sve džematlije. Da li su zato da se istjeruju ljudi iz džamije, da klanjaju da ne klanjaju. Da se izjasni na glasanje, da se vide koji džemat imaju. I ako se izjasni da se ne uči Kur'an, da odvraćaju od mesčina, uzmi 114. ajet iz Kur'ana, najveći zulumčari koji istjeruju, podijelite to džematlije. Ali Allah dadne da ima skupina koja protiv tog imama želi da ga odstrani iz mesčina i da dođe rob koji će dozvoljavati. Nova džamija tek sagrađena.